Pa ovo je obostrani interes i slobodne zone Pirot i ekonomskog fakulteta Univerziteta u Nišu. Isto izražavam zadovoljstvo da će studenti moći da se upoznaju više tokom letnjih meseci sa onim šta je industrijski park slobodna zona kao mesto za privlačenje investicija može i da će oni to znanje posle toga da upotrebe normalno u svom radnom veku. Mi imat ćemo šta da pokažemo, industrijski park sa 15 kompanija malih i srednjih preduzeća koja sada rade, naslovljena dva velika kolektiva, na Tigar Tires i Tigar AD, i da u praksi pokažemo kako ono što uspeva u svetu, da može da uspeva i kod nas.